je telefon Galaxy S4 na premijeri u... kako se ovo zove? Nema veze, na premijeri je uglavnom. Evo, sad ćete da vidite malo oko telefona. Ima ekran veličine 5 inča, Full HD ekran. Zanimljive... Jako zajban telefon. Dobro, čućemo. Zanimljiv telefon, biće u Srbiji krajem aprila, početkom maja. Biće dosta skup, ali će vredeti, sigurno. Tako da, to bi bilo to. Za sada, a kad budem dobio telefon na test, više o njemu, za sada to je to. Ćao!